ima snažnu podršku Vašingtona na putu ka Evropskoj uniji. Tu poruku u našem premijeru preneo je John Kerry, američki državni sekretar, prilikom bilateralnog susreta uoči početka ministarskog saveta OEBS, koji je krajem prošle nedelje održan u Beogradu. Kakvi su odnosi Srbije i Sjedinjenih američkih država? Ima li Vašington iste aršine prema Prištini i Beogradu? Šta nam zamera i da li nam uopšte nešto zamera Amerika? To su samo neka od pitanja za mog današnjeg ekskluzivnog gosta. Michael Kirby, ambasador Sjedinjenih američkih država u Srbiji, gost jutarnjeg programa televizije Pink. Dobro jutro i dobrodošli. Da krenemo od ministarske konferencije OEBS-a koja je održana ovde u Beogradu. Kako je ocenjujete? Well, I think in first place it was excellent for Serbia that you were able to host something like this and welcome back to the conference. Jer mislim da je to veoma bitno da budete, dakle, nekakav domaćin takve organizacije. Sve su, što se mene tiče organizacije, sve ostalo je prošlo odlično, a naročito samo predsedavanje, znajući situaciju u Evropi, znajući da je uvek potreban konsenzus za sve odluke, u isto vreme mislim da je bilo odlično da je državni sekretar Kerry mogao da dođe, da razgovara sa ljudima i mislim da je to bio zaista uspeh, bilo bi još bolje da smo mogli da dođemo možda do nekih boljih sporazuma. Koje su poruke te koje su najvažnije, a koje su donete na ovom skupu? Koje su poslate poruke u javnost? Pa, prvenstveno, Srbija je prvenstveno važan član i mislim da je to poruka koju Srbija treba da ponese. Dakle, Srbija je zamoljena da postane predsedavajući OEBS-a i vi ste zaista pod ovakvim okolnostima odradili odličan posao, znajući probleme koji su bili na istoku Ukrajine. Dakle, to su bili ozbiljni problemi, ali Srbija je zaista bila pravi igrač i mislim da i građani Srbije mogu da vide da je Srbija u tom domenu odigrala odličnu ulogu. Sljedeća stvar, postoje možda neki problemi, možda uloga medija, pitanja poput da li će, dakle, i da li Minsk sporazum. Dakle, bilo je zaista ozbiljnih igrača koji su bili ovde, koji su pokušavali, dakle, da dođu i do problema rešavanja krize u Ukrajini. Ali Evropa i dalje ima, dakle, pred sobom posla dok dođe do toga da bude u miru, da bude celovita i netaknuta. Kada smo čuli premijera Srbije Aleksandra Vučića na samom otvaranju ministarske konferencije, onda ta reč o bure baruta koristi se vrlo često u Srbiji, odnosno taj izraz Balkan je bure baruta i dovoljna je samo jedna iskra da ponovo eksplodira. Ne samo situacija u Srbiji, dakle i u celom regionu. Kako je vi vidite, kako je vi ocenjujete? Ja sam ovde od 2012. I kada pogledam Srbiju sada i uporedim je sa situacijom kada sam došla, zaista vaši odnosi sa susedima su mnogo bolji, uprkos činjenici i nekim problemima sa, sećate se, utakmicom, fudbalskom i dronom. Mislim da imate mnogo bolji odnosi sa Albanijom. Njihov premijer je bio ovde, premijer je odavde otišao u posetu tamo. Da, bilo je problema i u Srebrenici kada su bacali kamenje na premijera, ali od tada, od tog događaja u Srebrenici, vi ste dali, on je odlazio u Srebrenicu, dao novac tamo, dakle, bili su ovde predstavnici vlade Bosne i Hercegovine, zajedničke sednice su održane, to je pravi način rešavanja. Migrantska kriza takođe, nešto što je teško za sve zemlje u regionu, ali Srbija je zaista bila izuzetno dobra u ovom procesu. Pokazali ste onu humanu stranu, ali imate mnogo i siromaštva u regionu. Ljudi žele da se zaposle, žele da imaju posao. Mnogo je ljudi koji su nezaposleni, posebno mladi. Prema tome, vi ste ostvarili progres, napredak u nekim delovima i drago mi je da Srbija, vidim, želi da se pobrine za fiskalnu politiku, da obezbedi posao ljudima ovde, ali to je problem za čitav region. Dakle, puno je toga postignuto i mnogo toga još stoji da se uradi. Ali, naravno, tako i treba početi. Kako se rešavaju ti problemi? Dakle, nezaposlenost, to je nešto što čujemo vrlo često i to je, kao što ste i sami rekli, problem celog regiona. Kako rešiti tu nezaposlenost? Dakle, čini se da vaša država tih problema nema. Amerika, jednako obećana zemlja. Svako može da nađe posao. Well,
Znate, ja sam razmišljao o tome. Ja imam kćerke, jedna je 26 godina, jedna 29 godina i obe su ove godine uspele da se zaposle. Imam i dva zeta i obojica su se također ove godine zaposlila. Dakle, oni su, eto, otprilike nekih 30 godina. I kada razmišljate o ljudima, recimo, nađete četvoro istih godina u Srbiji, da su se zaposlili u istoj godini, čini mi se da je to potpuno nemoguće. Dakle, problem je možda malo i u mentalitetu. Mi ne tražimo posao sada za ceo život, već posao koji ćemo verovatno promeniti. Da, bitno je obrazovanje, ali ljudi i ovde žele da se obrazuju. Trebate obrazovanje, potrebna vam je dobra prilika i treba da razmišljate o tome da imate neku odgovornost prema samom sebi. Posao neće doći sam od sebe i reći da, evo, ja želim da ti ponudim posao. Vi morate sami da se potrudite, da pronađete, da pokažete da ste vredni. To je, dakle, kombinacija. Ali vlada je počela da se bavi fiskalnom politikom i mislim da je to dobar početak. A onda ohrabriti i poslovne ljude Srbije da otvore privatni biznis, da, dakle, ohrabrimo i strane investitore da dođu i da uradite nešto da smanjimo korupciju. Da se vratimo na to što se dešavalo krajem prošle nedelje. Američki državni sekretar koga ste vi malo pre pomenuli, sastao se sa premijerom, pozdravio inicijativu Beograda u uspostavljanju dijaloga i normalizaciji odnosa sa Prištinom. To je važna poruka koja je poslata, ali poručio da Vašington daje podršku Srbiji na putu ka Evropskoj uniji. To čujemo vrlo često. Ali, dakle, kakav je značaj konkretno ovog susreta i šta znači kada Amerika da podršku Srbiji na putu ka Evropskoj uniji? Konkretno, to znači šta? Kako to da prevedemo? Kako to da razumemo? Mi imamo mnogo prijatelja u Evropskoj uniji. Ukoliko pogledate, Amerika svakako ima svoje najveće saveznike u Evropi, Francusku, Nemačku, Veliku Britaniju, Poljsku, Italiju, Španiju. Sve te zemlje su zapravo članice Evropske unije. Imamo dobre razgovore sa njima na mnogo tema. I pomažemo i na poglavljima 23 i 24. Srbija pokušava da dođe u situaciju da se pridruži Evropskoj uniji. I mi onda razgovaramo sa članovima Evropske unije. Govorimo i o dijalogu koji se održava zapravo u okviru Evropske unije u Briselu. Moje kolege u Prištini svakodnevno rade sa vladom u Prištini da pokušaju da pomognu i njima da oni razumeju šta se zapravo dešava i da im pomognu da obe zemlje, odnosno i da i vi i oni idete napred, jer to poglavlje 25 to zapravo i pokriva. Dakle, deo onoga što morate da uradite jeste da imate, izradite snažniju ekonomiju. Mi smo razgovarali sa našim kolegama u Evropskoj zajednici i imamo, recimo i mi, sa svoje strane jedan broj američkih kompanija koje ovde otvaraju nova radna mesta. Dakle, stvaramo jednu klimu u kojoj smatramo da je Srbija može postati jedna snažna, ozbiljna zemlja. Vi ste se zaista uključili mnogo više i u mirovne misije. Dakle, stvaramo situaciju u kojoj će Evropska unija videti da vi želite da budete deo Evropske unije. Kada pominjamo već Prištinu, da li stičete utisak da Vašington ima podjednake aršine prema Prištini i Beogradu? Znate da nam je stalo do obe zemlje. Mi zaista brinemo i o samom regionu. Vi se ne slažete da je Kosovo zemlja, mi smatramo da je to tako. Međutim, oni ne mogu napredovati ukoliko ne bude napretka zajedno sa vama. I u razgovorima sa vama. A vi želite svakako da dođete do situacije u kojoj će mladi ljudi koji žive u Srbiji imati budućnost. I mislim da je to ono što i vaša vlada neprestano govori. A vi to ne možete uraditi ukoliko ne pronađete mehanizam kako živeti sa Kosovom i sa situacijom. Treba svakako doći do normalizacije odnosima. Ne znamo tačno kako to treba da izgleda, ali mi želimo da vi budete funkcionalna vlada, da imate vladavinu prava, da imate, dakle, nižu stopu nezaposlenosti i mnogo toga. I Kosovu takođe treba mnogo tih stvari. Oni takođe imaju probleme sa korupcijom, oni takođe imaju i druge probleme, nezaposlenost koja je mnogo veća nego vaša. Dakle, nema budućnosti na Balkanu ukoliko mladi ljudi u Balkanu nemaju budućnosti. Nekako ne zvuči optimistično kada vi kažete ne znamo tačno šta znači normalizacija odnosa. Ja živim u svetu diplomata i bilo bi zaista divno kada bih ja živeo u svetu u kojem je sve zaista savršeno. Ja ne mogu da promenim prošlost, ja mogu samo da se bavim budućnošću i sadašnjošću. I u toj budućnosti u kojoj je normalizacija odnosa, ona će zapravo se desiti u dijalogu u Briselu, ona će se desiti upravo odlukama ovde u Srbiji, odlukama koje će se doneti i na Kosovu. Ali vi morate doći do tih odluka zajedno, jer ćete morati
morati zajedno da donosite odluke. To je jednostavno kako ostvarujete mir u regionu. Ali onda imamo pokušaj Prištine da ospori sporazum o zajednici srpskih opština, pa se onda ta normalizacija više ne dešava. Mi podržavamo svakako proces i svakako, eto, u augustu je došlo do sporazumu i trebalo je organizacija, dakle, da dođe do toga da zajednica srpskih opština bude organizovana. Nije tajna da je vlada Kosova veoma mala većina i oni imaju i neke domaće unutrašnje probleme koji su se nekako prelili i u neku međunarodnu arenu. To je normalno u političkom procesu u bilo koje zemlje, ali to ne znači da dugoročno će to nešto promeniti. Ovo je zapravo deo sveta gde nekada idete dva koraka napred, jedan korak nazad. Ali mislim da ako pogledate unazad tri godine, tada odnos sa Prištinom je bio potpuno drugačiji nego što je, recimo, danas je mnogo bolji. Dakle, ja sam optimista, ali nije sve i nije uvek napredak napred, da tako kažem. Ponekad idete malo i nazad, ali mi pokušavamo uvek ići napred. Moraju na Kosovu također pronaći način kako da se pokrenu sa mrtve tačke. Ja sam, naravno, sad su, eto, stvari u Ustavnom sudu i stvari... Kada gledamo bilateralne odnose Amerike i Srbije, dakle, od momenta kako ste vi došli u Srbiju, pa evo sada, do 2015. godine, jesu li unapređeni? Ja ne mogu da govorim o tome šta se dešavalo pre, jer ja nisam bio ovde, ali mogu da kažem da u vremenu u kojem sam ja ovde, da su se odnosi popravili. Evo samo pogledajte, kada sam otišao u Sjedinjene Američke Države zajedno sa tada ministrom odbrane, gospodinom Vučićem, bili smo u Vašingtonu, bili smo u Kolumbusu, u Ohaju, u maju 2013. godine putovao sam u Sjedinjene Američke Države sa tadašnjim premijerom Dačićem. Mi smo tada otišli u Seattle, otišli smo, dakle, na istočnu obalu, otišli smo i u Vašington. Dva puta ove godine je premijer Vučić bio u Sjedinjenim Američkim Državama. Ja sam bio i u, dakle, ministrom spoljnih poslova u Sjedinjenim Državama. Dakle, dešava se, ove posete su mnogo češće nego što su možda bile ranije. Mislim da imamo dobar odnos sa vladom ovde, razgovaramo mnogo i mislim da smo zaista pomogli Srbiji na mnogo načina. Mislim da je odnos dobar i svaki odnos između dve zemlje, na njemu uvek treba mnogo raditi i neprestano raditi. Ja sam, evo, recimo, u braku 36 godina i naravno da supruga i ja treba da sarađujemo da bismo održali tu zajednicu. Ali i međunarodni odnosi zahtevaju takav rad. Ali isto tako smatram da smo napredovali, da smo na mnogo bolje mesto nego pre tri godine. A čime vlada Amerike nije zadovoljna u bilateralnim odnosima sa Srbijom? Dakle, šta je to na čemu bi trebalo da se radi kada su odnosi ove dve zemlje u pitanju? Nije možda samo u pitanju odnos kad ga stavimo na takav nivo. Možda je više pitanje šta biste vi trebali da uradite da biste pomogli svoju sopstvenu budućnost. I mislim da je prvenstveno tu zakon, vladavina prava, da je vaš sudski sistem veoma, veoma spor, da uopšte ako imate neki slučaj na sudu, on traje večno. I neki ljudi se upravo pitaju i o integritetu sudija. Dakle, imate medije u kojima je situacija za njih veoma teška, nema dovoljno novca za novinare, nema dovoljno novca ni za stanice televizijske, ni za novine. Dakle, morate stvoriti ekonomsku situaciju koja će pomoći i njima. Imate, recimo, i tu jednu borbu između nekih medijskih kuća, nekih medija. Dakle, sve to možda neki problem. Ali ja mislim da je Srbija bolje mesto, bit će bolja i za Srbe ukoliko se neki od ovih problema razreše. Da, korupcija. Postoji mnogo razgovora o korupciji. Ova vlada je zaista 2012. godine i 2013. godine počela tu borbu protiv korupcije i uvek govorila o tome. I želim da jednostavno se rešite te ideje da postoji korupcija i to je nešto što će učiniti neku promenu u tome. Ali neko, ukoliko recimo živi u Šumadiji, pomoći ćemo mu recimo da i on napreduje napred, ide napred ukoliko zna da će možda imati posao. To su upravo stvari koje želimo da vidimo, želimo Srbiju da ide napred i mislim da i većina građana Srbije zapravo želi da Srbija bude što bolje mesto. Ne bi trebalo da radimo nešto zato što da biste vi mislili da smo bolje, nego da bi nama bilo bolje. S tim u vezi, moje poslednje pitanje, mislite li da Srbija treba da uđe u NATO? Kakav je vaš stav po tom pitanju?
Ja ne mislim da vi u ovom trenutku treba da se pridružite NATO i to ima mnogo razloga. Pre svega, vaši građani takvu ideju ne podržavaju, a pridruživanje NATO je potrebno svakako da građani te zemlje imaju dobro mišljenje i žele. A onda, ukoliko biste se pridružili, vi biste bili jedan ozbiljan partner NATO. Sad u ovom trenutku nemate novac da potrošite 2% vašeg bruto domaćeg proizvoda na to. Vi morate da možda provedete više vremena na obrazovanju, na popravljanju same infrastrukture. Potrebno je da izradite i bolju ekonomiju. Kad imate bolju ekonomiju, onda imate takvu vrstu društva u kojem želite da živite. E tek onda donosite odluke da li NATO, pridruživanje NATO ima smisla za Srbiju. U isto vreme, ne trebamo zaboraviti činjenicu da u poslednje 3 godine doprinos svetskom miru koji ste vi dali je zaista veoma visok. Vi ste mnogo više uključeni u mirovne misije nego što ste to ranije radili. To je jedna pozitivna stvar za Srbiju. Mi se svi nadamo da će biti mira i u Siriji u jednom trenutku i možda u tom trenutku Srbija opet može da se uključi kao neko ko će obezbediti trupe za očuvanje mira. Dakle, mislim da je to pravo pitanje. Pravo pitanje za Srbiju jeste kako ona može doprineti miru i stabilnosti sveta. Ja sam video mnogo pozitivnih koraka i mislim da na tome treba da se fokusirati. U ovom trenutku NATO, mislim da znajući celu prošlost i nema dovoljno podrške, kao što sam rekao, a mislim da je Srbija veoma ponosna na svoju vojnu prošlost. Evo, pogledajte Prvi svetski rat, Drugi svetski rat i vi ste veoma ponosni na vašu vojnu istoriju. Ali ako želite da budete deo NATO-a, vi želite upravo tako i da doprinesete. I mislim da u ovom trenutku nemate sredstva da to uradite. Ono što je bilo pitanje, pričalo se dosta o tome kako će se i kako će izgledati, koje će biti poruke poslate sa bilateralnog sastanka gospodina Kerija i Lavrova. I to je bila jedna od centralnih tema ovde u Srbiji, u medijima. Budućnost odnosa sa Amerikom i Rusije je nešto što interesuje ceo svet. Mnogi o tome polemišu, pričaju, razmišljaju, pitaju se. Šta vi kažete? Dakle, budućnost odnosa će najviše zavisiti od čega? Pa, mi ćemo imati odnos sa Rusijom i ona sa nama. Naravno, to je odnos koji postoji i mislim da su i oni poduzeli neke korake sa kojima se mi nismo možda složili i oni, mi smatramo da su oni napali, da nisu trebali napasti Ukrajinu, da nisu trebali da uzmu Krim. Da su to, dakle, bila ponašanja koja nisu dostojna civilizovanih zemalja. Kada govorimo opet s druge strane, mi jako puno pokušavamo da dođe do nuklearnog sporazuma sa Iranom i sa njima smo radili na tome. Moramo se zajedno boriti protiv terorizma, protiv islamske države i pretnje koje ona predstavlja. Imamo možda različita mišljenja kada je u pitanju Sirija, ali mislimo da je islamska država nešto što treba biti glavna meta u ovom trenutku, a Rusija čini se razmišlja o tome da je možda islamska država jedna od više zapravo ciljeva, a to je ono što se desilo na turskoj granici. Dakle, trebamo imati odnos sa Rusijom da bismo izgradili ga, potrebne su dve strane i upravo taj sastanak između Kerija i Lavrova je bio u tom pravcu. Govorio je i razgovara neprestano sa Lavrovom, dakle, Rusija je važan igrač u svetu i nama je potreban snažan odnos sa njima. Imaćemo svakako različita mišljenja, međutim, imamo jedan snažan odnos sa Kinom. Nama je taj odnos potreban, dobar je za svet, ali vidjet ćemo kako možemo sarađivati zajedno. Međutim, kada oni urade nešto što u svetu nama se ne dopada, oni nas možda takođe prozivaju za nešto što i oni ne vole. Hvala što ste izdvojili vreme da dođete u naš studiju. Idemo na vesti.